On je to namerno uradio jer nije uhvatio neku devojku i ne šali se ni sa kim na taj način. Voditelj Milan Milošević pitao je Mariju Kulić za trenutak kada ju je Milan Janković Čorob uhvatio i borio na krevet, što je nju mnogo uvredilo. Pitanje glasilo da li te je sramota šta ti uradio Čorb. On je to namerno uradio jer nije uhvatio neku devojku i ne šali se ni sa kim na taj način. Ja sam htela da mu opalim šamar, ali sam se setila da ću da izgubim honorar, pa sam se kontrolisala, samo sam ga izvređala, rekla je Marija. Čorba nije imao nameru da pravi sprdnju, on je nju samo zgrabi i bacio, svi smo bili u čudu, rekao je Kristijan. Ja sam sam sebi iznenadio, ne znam šta se meni desilo. Miljana je bila u krevetu kod Kristijana, ne znam šta se desilo sa mnom. Marija je došla da se dere na Miljanu, ja sam hteo njenu negativnu energiju da izbacim i pretvorim u pozitivnu, ja sam osetio da to trebam da uradim. Ja nju nisam hteo da ponizim, samo sam hteo da se našalim, rekao je Čorba.